Čačak ima veliki broj političkih stranaka, što ovih pozicionih na vlasti, što i opozicionih, ali ima i sve veći broj građanskih aktivista, pa to možda na neki način i budi nadu da u Čačku može doći do nekih promjena u skorije vreme, barem kada je lokalna vlast u pitanju. A naš sagovornik u ovom podcastu je Miloš Kujekalović, čovjek koji je, ako tako da kažem, nije nepoznato ni ime ni prezime u gradu, ali jeste naglo postao popularna ličnost. I proslavio se kao kvazi ekolog, kako ga je nazvao gradonačelnik Čačka, ili da ne kažemo kvazi gradonačelnik. Dakle, otkud sad taj nagli građanski aktivizam u tebi? Pa, mislim, to definitivno nije nagli građanski aktivizam. Ja sam već od srednje škole bio aktivan, to jest imao sam, u srednjoj školi sam bio u četvrtoj godini predsjednik učeničkog parlamenta kad sam se bunio protiv svega i mislim protiv odlaska na sajam knjiga, protiv mature koja preskupo košta nastav kad sam krenuo da studiram. Već sam u Beogradu, kako sam prvo studirao u Novom Sadu, pa sam to batalio konobaris ovde u Čačku u Velvetu. Onda kad sam upisao fakultet FDU, kad sam upisao u Beogradu, već sam na prvoj godini postao jako aktivan u studentskim protestima, manje više u prvim redovima i mogu reći sam vodio studentske proteste par godina. Tako da, taj građanski plus, jednom sam inicirao, 2013. godine sam inicirao da se stratište za decu u Beogradu ne zatvori. To jest, ja i ljudi oko mene, naravno, to ne bih mogao sam nikako. Tako da sam manje više, ne umem da ćutim na nepravdu, pogotovo na nepravdu nad decom i nad prirodom. To mi je nekako... Pa dobro, kada pogledamo sad Čačak, je li to pogodna sredina za građanski aktivizam zbog onoga čime se građanski aktivisti bave ili zbog onoga, kako da kažem, ili zbog toga što imaju povoda od strane lokalne vlasti ili bilo koga drugog da taj aktivizam sad naglo buja? Pa, mislim, generalno u Srbiji, ja mislim da svuda ima povoda za aktivizam, samo što se on retko gde dešava. Ovde sad u Čačku ima mnogo povoda za aktivizam i kad bi krenuli da tražimo, mislim da bi ne bi bilo dovoljno 200 aktivista da pokriju sve. Ovo sad sa Kablarom, ja mislim, ne sad, ovo već traje više od godinu dana, ovo je već jedna situacija gde vlast potpuno ignoriše ljude, struku koja se ozbiljno protivi izgradnje Vidikovca, ignoriše sve, ignoriše peticije, ignoriše apsolutno sve i ona je zacrtala sebe da napravi taj Vidikovac i sad je jednostavno došlo do situacije kada vrlo lako može doći do incidenta. Mislim, kao što je dolazilo, kao što je ovih dana i manje više i bilo. Pa dobro, ali razlog za zavađanje ljudi nije to ko je za, ko protiv gradnje Vidikovca, o tom bi se možda i dalo u nekim mirnijim atmosferama razgovarati, nego čini se kao da vlast inicira svađu, kao da, da, da gura je, da ljude u svađu. Mislim, to je, čak vlast preko, mislim, vlast Čačka preko svog glasila, glasa Zapadne Srbije, ona bukvalno huška meštane Kablara, huška sve na nas koji smo, da kažem, gore poslednjih desetak dana na vrhu Kablara i koji pokušavamo da sačuvamo prirodu Srbije, koja se na svakom koraku uništava, gazi, seče, ubija. Tako da, oni pričaju laži, neistine o nama. Nama je došao čak i Ivan Tvrgić, advokat nam je došao jedan dan i kao došao je sa pitanjem kao, da je došao sam da vidim koji to ljudi sprečavaju gradnju puta između Ovčar Banje i Kablara. Mislim, to je potpuna besmislica. Koje je moguće da ste vi, čovjek obrazovan, prihvatili tu priču. Mi nemamo ništa protiv niti meštana Kablara, niti meštana bilo kog dela Srbije. Mi imamo protiv toga da se ubija priroda, da se peru pare ogromne, pošto je to očigledno čisto pranje para. Jer nemoguće je da izrada projekta, mislim, moguće, u Srbiji je sve moguće, ali izrada projekta, znači to je dokument od, ja mislim, 25-6 strana, od kojih je prve 4 strane uvodne, košta 127.000 evra. To je cena koja je u konsultaciji sa ljudima koji se bave time, to je cena koja je 3-4 puta veća. Nemoguće je da jedan Vidikovac, koliko god, mislim, koliki god bio na vrhu Kablara, da je cena prevazilazi 1.200.000 evra. Da ne pričam sada o smenama obezbeđenja koje već danima gore, kojih ima po više, u tri punkta čuvaju, to je sve povećava cenu Vidikovca. Znači, to je jednostavno nemoguće da to toliko košta. Znači, mi se borimo da sačuvamo prirodu i borimo se protiv
krađe naših para, mi smo, to su naše pare, tih 1.200.000 nije dala Ana Brnabić, nije dao Milun Todorović, to smo mi, to su naši od našeg poreza, to smo mi platili, ja plaćam taj porez, znači oni direktno kradu od mene. A to za, što se tiče ekologije, ja stvarno sebe ne smatram ekologa. Ja ne smatram sebe niti za ekologa, niti za lažnog ekologa, pošto kako na kvazi ekolog, kako nazivaju. Ja smatram sebe za čoveka koji jednostavno mnogo voli prirodu, koji je mnogo često u prirodi. Koji najviše voli da bude na planinama, a Kabar je nekako planina koja je nama najbliža. I najbliža, mom srcu je ta planina najbliža. Znači ja ne mogu da dozvolim da ta planina više ne bude planina. Da se ta planina urbanizuje, što bi danas, što bi, ne znam, neki mediji su objavili da je Klub ekstremnih sportova Armadillo objavio kako je to, kako je Kablar urbana planina, kako oni žele još 4 vidikovca na planini. Mislim, vi ste klub sportova alpinizma, klub koji se bavi prirodom. Kako možete da uopšte pričate o urbanizaciji planine, pogotovo urbanizaciji Kablara koja je mala planina, koja je visoka 889 metara najviše, to je jedna mala planina, a oni vidikovac na Kablaru porede sa vidikovcima na Alpima. Mislim, Kablar je 300. deo Alpi. Bolji poznavaci planinarenja i planinskih sportova i svega toga, alpinizma i tako dalje, znaju da Kablar ne spada u one planine koje su pogodne za masovni turizam i za masovne dolaske i posete i tako dalje, nego sasvim drugi kapaciteta. Ono što je, da tako kažem sad, osim toga što neko ima nameru da devastira planinu, očigledno ima i nameru da posađa ljudi, da baci to zlo seme. I sada je teško uopšte u takvoj atmosferi, kada ono posađaš ljudi, onda je teško uopšte hladne glave bilo s kim razgovarati. Ja na ovim skupovima koji su organizovali, da tako kažem, gradonačelnik i ovaj njegov novinar, nisam primetio, kako bih rekao, ne bih da delim meštane Kablara na manje kvalitetne i više kvalitetne, na bolje i lošije domaćine, ali zaista nisam vidio nikoga od nekoga koji je, što bi se reklo našim prostim jezikom, ugledan domaćin, koji ima neko ozbiljno domaćinstvo, u smislu bilo kakve proizvodnje gore, da oni tu reaguju. Uglavnom su to neki ljudi koji, kako da kažem, mislim, ono, više su stranački aktivisti nego meštani. Pa mislim, za ovih dana smo upoznali neke građane, mislim neke meštane Kablara to. Ja koliko su nam rekli prijatelji koji su sa Kablara, da je to uglavnom, da su na onom prvom skupu što je organizovao, da su to uglavnom svi ljudi iz Vrnčana, da tu retko ko ima iz Rožaca. A sad na ovom drugom skupu koja je bila bukvalno hajka na nas, jer oni su se tu pojavili i pored toga je najzanimljivije bilo što je pored njih bila Marica. Sa šta, mislim, čemu je tu Maric? Znači, to je očigledno, po mojom mišljenju, to bilo provokatora koji su hteli da nas isprovociraju da bi mi završili u toj istoj Maric, pošto ne postoji drugi razlog da dođe Marica na vrh Kablara tad. Sad, ja opet ne znam, znači ja ne znam, ne poznajem ljude, ne mogu da kažem ko je tu domaćin, ko nije. Znam da je bilo ljudi koji su nam konstantno prekidali reči, koji su nam konstantno upadali u reči, koji nam nisu dozvolili da završimo dve rečenice, što govori o njihovoj pristojnosti. A opet, znam da je bio jedan čovek koji je bio skroz pristojan, skroz fin i koji smo vrlo lepo, mislim, bilo je tu ljudi, ostali ljudi koji smo vrlo lepo razgovarali. A situacija je takva da mi smo pričali pre toga s tim meštanima. Mislim, ti meštani su dolazili gore sa, što bi rekli, kretali su džonom posle pola sata. Mi smo pili kafu i potpuno imali normalan razgovor s njima. Oni su shvatili da mi nismo protiv njih, jer mi stvarno nismo protiv njih. Naša osnovna ideja je da se ne pravi vidikovac u 1.200.000 evra, nego se napravi prirodni od 100, 200, evo, potrošite i 300.000 evra za vidikovac, a ostatak preusmerite u selo. Tu imate pare, odmah preusmerite u selo. Nemojte da dajete obećanja da će tu, kad se napravi vidikovac, tu će biti put. Kad se napravi vidikovac, tu će biti ovo. Evo, imate pare, napravite manje vidikovac odmah. Ako želite, pomognete tom narodu. Prebacite 900.000, milion prebacite da sredite vodu. Mislim, ti ljudi koji su bili gore na tom skupu, oni bukvalno nemaju vodu. Oni svakodnevno idu u cisternama, na traktore kače i sipaju vodu. Oni kada dune jači vetar, struja nestaje. Pre par meseci, mesec dana nije bilo struje u delu Rožaca. Mislim, to je...
Mi želimo stvarno da tim ljudima omogućimo, mislim, pored svega toga, pošto se borimo protiv vidikovaca, mi stvarno želimo da njima omogućimo bolji život, pošto smo videli jednu sjajnu priliku za to, jer ima, znači, država i grad imaju novac, očigledno imaju novac, hoće napraviti vidikovac 1.200.000 evra. Hajde da razgovaramo, hajde da pričamo. Mislim, kada meštani Kabara čuju, što mi hoćemo, e kao, pa to nije moguće. Onda postoji pitanje, kao, zamislite kada sad vas ima, na primjer, da vas 50 porodica, pošalje molbu i zahtev adresiran na grad Čačak i na Vladu Republike Srbije. Mi, meštani Kablara, molimo vas i zahtevamo da ne napravite toliki vidikovac, da napravite za 200.000, a da 1.000.000 evra preusmerite ka nama. U infrastrukturu. U infrastrukturu. To bi, mislim, oni, mislim, to jednostavno izmanipulisani. Ljudi su izmanipulisani maksimalno. To je. Dobro, tamo je tebi konkretno zamereno da, ono, pitanje odakle si ti došao na Kablar. To je, mislim, iz Beograda, iz Čačka ili već odakle. I to pita čovek koji se sam inicijativno proglasio za liderom Kablaraca, da ih odbrani od tebe i tebi sličnih. Ovaj koji takođe ne pita sebe odakle on tu zašao. Da, mislim, otkud on sad na Kablaru, iz nekog sasvim drugog kraja, iz druge opštine. Znate kako, ja smatram da je Kablar pripada svima nama. Tačno je, ljudi koji su odrasli na Kablaru, koji su generacijama tamo, koji su čukundedovi, koji su već ko zna koliko godina tamo, naravno da su oni mnogo bliži Kablaru. A Kablar pripada ljudima od Subote i sredi Mirovaca. Nesumnjivo, oni su vlasnici svojih parcela. Da, oni su vlasnici svojih parcela. Svoje šume, svojih njiva. Ali nisu vlasnici Kablara. Nisu vlasnici Kablara. Znači, Kablar pripada svima nama. A te priče, odakle sam ja došao, te priče da ja živim u stanu u Knez Mihajlovoj, te priče da je meni dedovina zarasla. Moj pradeda Milorad Kuvekalović, koji je 6 godina bio konstantno u ratu od Prvom Balkanskom, Drugom Balkanskom, Prvom Svjetskom ratu, on je došao posle tog rata u Čačak i 24. napravio kuću u kojoj sad ja živim. Znači, moja pradedovina je čista, uredna i sređena. Ja, iskreno, retko odem u Maskovu i preseku odakle su Kuvekalović i nemam problem. I svako ko me pita odakle su Kuvekalović, ja kažem da, Kuvekalović sam učenja iz Maskove i preseke. To je naša porodica i to je moja čukundedovina. Dobro, ja. to prebiranje po krvnim zrncima i odakleci i po reklam i tako dalje, to bi sad bilo jednako nepristojno kao i kad bih ja pitao nekoga sa Kablara ko siđe dole u Čačak da obavi neki posao, da kažemo, da li si ti došao? Šta ćeš ti ovde? Šta se ti ovde pitaš? Kako to ti sa Kablara hoćeš da odlučuješ šta će sad se radi u Čačku, a ja iz Čačka ne mogu da odlučim šta će da bude na Kablara? Ali, kako smo sad došli? Da li nam je stvarno društvo i uopšte situacija u Srbiji toliko zatrovani da evo dođemo do toga da će ljudi malte ne do fizičkog sukoba da budu dovedeni tako što ih neko ko bi trebao da se stara o redu i zakonu, huška jedne na druge i puni im glavu glupostima i nagovara da se sukobe? Pa to je u društvu, mislim, ja smatram da ono društvo vlada, mislim, sigurno, to ne samo ja, ogromna nervoza. Znači, ljudi su na ivici pucanja. To nije, mislim, kao što sam danas rekao, nije potrebna šibica, da se potrebna je varnica, jer su svi konstantno već, pa ja mislim, decenijama, prvi naslovi su negativni, prve vesti su negativne, to su ubistva, to su saobraćajne nesreće, to su ovo, to je samo je negativno. I u svetu, mislim, u svetu kome svima prve informacije koje dobijamo kad izađemo na društvene mreže, kad otvorimo novine, kad pustimo televiziju, koje su to negativne informacije, koje to traje 20 godina, 30 godina, jednostavno nije moguće da bude pozitivan stav društva. Imaju neke zemlje koje su mnogo gore, u Argentina, koja je mnogo gore, primjer, koja je mnogo, mislim, ona je bankrotirala. Ali tamo su ljudi pozitivni i znaju, tamo su ljudi, imam baš prijatelj se seli sad tamo, tamo su ljudi jako svesni. Oni znaju da oni žive katastrofa. Oni znaju da njihovi uslovi života su jako loši. Ali oni znaju ako jednu po jednu stvar menjaju, da ako ne, oni njihova deca će živjeti bolje i oni jednu po jednu stvar menjaju. Ako njima stigne danas uvećan račun za struju nepravedno, sutra će biti 5.000 ljudi na ulici. A nama ako struše kuću naše komšije nepravedno, mi nećemo ništa reći. Kaže, vidi, strušili kuću. Potpuno smo izgubili smo empatiju, izgubili smo ljubav prema najbližim ljudima do nas. I to je takođe, pored tog te negativne vesti, takođe postoji to, po meni, poslednjih isto 20-30 godina,
Po medijima bitan si ti, samo ti, ti možeš sve, ti si pojedinac, ti si ovo, ti si ja. Kada se, pumpa se ego, pumpa se sujeta i pravi se slika da je čovjek sam sebi dovoljan. Nikako nije, čovjek je kolektivno biće, ne može sam sebi da bude dovoljan. Znači mi moramo da funkcionišemo u zajednici, moramo da pomažemo jednim drugima. I moramo da se, bez obzira odakle smo i šta smo, mi smo svi živimo u istoj zemlji, živimo, mislim, u krajnjem slučaju živimo u istoj planeti. Ali u istoj smo zemlji, ajde, mislim, da postanemo nekako, da se diskriminišemo, da ne bude diskriminacija, e, ti si Subotice, ti me ne zanimaš. Kao što su napali mog velikog prijatelja, kolegu sa posla, koji je izbegao u Oluje, izbegao ovde, kao što ga je dotični gospodin napadao, Kuvekalović i njegov prijatelj iz Hrvatske. Mislim, čovjek je... To bi trebalo da znači nešto jako negativno. Sad, a on je u tom kontekstu pisao. On je iz Hrvatske. Kao, pa da, on je čovjek, on je jedan sjajan čovjek, jedan predivan čovjek koji je tu došao, koji ima ženu čija je dedovina na Kablaru. Došao je tu da sredi tu kuću, hoće da provede ostatak života na Kablaru. I on je, ti nama ne odgovaraš, ti si iz Hrvatske. Pa kakve veze ima ko je odatle? Ljudi smo, političari prave, zbog političara se narodi ne vole. Kad se narodi međusobno upoznaju na ličnom nivou, retko kad se desi da se, to su izuzeci da se ne vole. Šta će biti dalje sudbina, da kažemo, Kablara? Očigledno da ovo sad više nije u pitanju, kako da kažem, ni investicija, ni građevinarstvo, ni čista politika. Izgleda da stičem utisak da se na ovome šta će se desiti sa Vidikovcem na Kablaru prelama ko će biti vlast u Čačku. Pa da, to mislim, mi smo od početka sumnjamo da, pošto smo mi kontaktirali Anu Brnabić i sve u početku su imali pregovore sa Majom Bojović koji su potpuno propali, savjetnicom premijerke i ona je jedna od glavnih u radnoj grupi za Ovčarsko-Kablarsku klisuru, ali nama je bilo sumnjivo da se niko njih ne javlja, iako smo ih na lične brojeve kontaktirali i pisali. Pomislili smo da su oni jednostavno rekli vlastima u Čačku, to je vaš problem, vi to rešite. Ja sam iz proverenih izvora dobio informaciju da je to stvarno tačno i da su oni njima rekli, ovo je vaš problem, vi to rešite, i oni sada hoće da pokažu kako su oni sposobni da reše problem. I zato su utorak ujutru su slali, su na našu najavu da ćemo često ujutru biti gore, poslali su preko 15 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Ne znam da su imali pismenu naredbu za to. Poslali su 3 vozila, Maricu, 20 pripadnika obezbeđenja, 2 majora policije su bila gore. Znači oni... Kabinet gradonačelnik izdao saopštenje, ja mislim da nikad duže u istoriji nije bilo saopštenje. To isto saopštenje je bilo, evo, meni je prijatelj čitao od Ovčar Banja do Čačka, konstantno je čitao saopštenje. Ma dobro, ali to je saopštenje, mislim, toliko... Ali oni se toliko, u sve to pokazuju da se oni toliko trude da opravdaju nešto... Toliko je laži i neistinit. Da, to su iz laži u laž, to saopštenje, ja mislim, 70% je neistina u tom saopštenju. Ali oni se toliko trude da nešto se opravdaju, da sačuvaju mimo svakog zakona, zatvaraju put, prilaza kolima, pošto su mi kolima blokirali radi, zatvaraju put, pa onda kada mi kažemo, pa zar ne treba grada da zatvori put, oni posle 2 sata ispada, evo grada će iznao rešenje da put nije bezbedan, zato je zatvoren, privatnim obezbeđenjem. Mislim, baš me interesuje kakav je to ugovor između grada i tog privatnog obezbeđenja i da li u tom ugovoru postoji da oni smeju da sprečavaju slobodu kretanja ljudima. Ne, direktor te firme koja je vršila to fizičko obezbeđenje kaže da on ima ugovor sa turističkom organizacijom Čačak, da obezbeđuju saobraćajne znake koji su postavljeni na putu. Ne da sprečavaju prolazak, niti da upadaju bilo kakve konflikte sa ljudima, građanima, bilo ko, nego samo da obezbede da niko ne dira te znakove. Dakle, oni su angažovani da čuvaju znakove. Takva vrsta angažovanja je potpuno protivzakonita. Čak i za to, a da ne pričamo o ostalom. A u ostalom, kakve veze turistička organizacija ima sa signalizacijom saobraćajnom? Pa, to je, mislim, oni su upravitelji, oni su upravitelji, očigledno kako njima odgovara. Pošto oni upravljaju Ovčarsko-Kablarskom klisurom, oni su dobili rešenje od Ministarstva za zaštitu prirode pod kojim uslovima može da se gradi Vidikovac. U tom rešenju jasno stoji tačka 22 šta se zabranjuje, član 6, zabranjuje se čista seča šuma. Zabranjuje se uklanjanje žbunova koji mogu doći do erozije, jer oni drže stenu, drže kamen, drže zemlju.
oni, turistička organizacija Jačak, oni to potpuno krši, oni sve to što se zabranjuje, oni rade. Znači oni su tu upravitelji, kad im se obratite da li vi kako ko to kontroliše, možete inspekcijom kontroliše, ne, mi nismo nadležni za inspekciju, mi samo izvodimo radove. A vamo sad su za puteve, su postali odjedno zaduženi. Znači oni bukvalno jedno potpuno na Kablaru i očito u kablarskoj istoriji se dešava jedno potpuno bezakonje, jedno potpuno kako se kome ćefne, tako radi. Da, vidjet ćemo kako će to da se završi, dakle, ali imali smo i to, da kažem, ne mogu da upotrebim drugi izraz, osim sramno saopštenje, izjavu predsjednika Plenarskog saveza Srbije, koji mimo odluke celog saveza govori nešto sasvim drugo, koji je u krajnjoj liniji, na kraju nam je izjave rekao, nemojte više da nas uzimate u usta, nemojte da me zovete, nemojte da me maltretirate za takvu sitnicu kao što je Vidikovac na Kablaru. I postoje neke kao važnije stvari i tako dalje. Ne znam šta bi moglo za predsjednika planinara, svih planinara Srbije da bude važnije nego ovo što se trenutno i aktualno dešava na Kablaru. Pa, mislim, za vreme njegovog mandata više planina je uništeno u Srbiji. Počeši od Starice kod Majdanpeka koja je uništena, počeši još u Fruške gore koja je seča šuma neverovatna. Sigurno ima još primjera za koje ja ne znam, ali i sada Kablar koji opet je, on stvarno jeste biser planina Srbije, iako to je mala planina, ali on stvarno ima neverovatnu energiju, ima prelepe poglede, taj pogled na meandre. To jeste nešto što bi Planinarski savez Srbije i Planinarsko društvo Kablar iz Čačka trebalo da čuvaju. Po meni trebalo im mnogo više da čuvaju. Počevši od Planinarskog društva Kablar pa do Planinarskog saveza Srbije. Mi smo se čuli sa Isom Planinicom, zvali smo ga ujutru nakon što su posekli sve, zvali smo ga posle toga i rekli Iso samo da javio se i da vam kažemo da je Kablar uništen, da je vaša planina, i on se sav šokiran je bio, mi smo samo zamolili da čuva ostale planine Srbije. Mislim, to su ljudi na funkcijama kojima očigledno funkcija ta bitnija od bilo čega. Taj Planinarski savez Srbije postoji, mislim, postoji i dalje, nisu skinuli sa svog sajta saopštenje gde su protiv izgradnje Vidikovca, takvo kakvog to im kabaritima i to su protiv. Najverovatnije je se pojavio pritisak od negde, on morao da kaže drugačije. Mislim, to je, mislim, nekako... Šta znači to morao? Pa mislim, morao, to je jednostavno nešto, to je sada... Zar to ne govori, jasno ne pokazuje da se radi o tome da predsjednik Planinarskog saveza Srbije nema integriteta? Naravno, to je skroz jasno. Mislim, ja znam iz pouzdanja, pošto ja sam stvarno mnogo u planini, bavim se skyrunningom, ja sam u skyrunning asocijacije Srbije i Crne Gore. Mnogo sam često planinara, poznajem te ljude. Znam prijatelje, drugare, zajedničko imamo, znam da je on protiv toga. Ja znam da je on lično protiv te izgradnje, da je to. Isto kao što je predsjednik društva Kablar protiv toga. Svi su oni lično protiv toga. Ali jednostavno Iso Planić ne sme to da kaže. Mislim, ne sme. Sme da kaže, ali bi najvjerojatnije izgubio funkciju. Sad mi očigledno funkcija bitnija... Nego Kablar. Očigledno je funkcija bitnija nego Kablar i nego obraz u krajnjem slučaju. Tako da... Ni to što se planinari ne pojavljuju, to je meni možda i najveće razočarenje. Jer, mislim, ja sam u Planinarskom društvu Kablar, juče sam izašao iz svih grupa, jednostavno ne želim da budem više u tom društvu koje se po meni nije dovoljno angažovalo. Jeste, tačno je ono iniciralo to saopštenje, ali to saopštenje očigledno jednostavno ne postoji više. Dobro, ali pored saopštenja mora postoji neke druge praktične aktivnosti. Pa praktične aktivnosti. Mislim, ako vama krenu radovi na vrhu planine, i ako imate jedno, ja mislim da je četvrto ili peto najmasovnije planinarsko društvo u Srbiji, okej, svi koji su članovi nisu svi aktivni, ali vi ako ne možete da skupite, pa makar 15 članova društva na Kablaru da stane ispred tih mašina, da kaže stanite bre ljudi, ja ne znam, mislim, onda nešto tu ne funkcioniše. Šta ne funkcioniše, ne znam, ali nešto definitivno ne funkcioniše tu. Dobro. Hvala puno na ovom razgovoru, a htio sam da pitam za kraj. Kako će se ova priča po vama završiti? Ima i onih koji kažu, možda će Kablar učiniti nešto, planina sama učiniti nešto da sebe zaštiti. Pa to mene u suštini najviše plaši. Jer te stene na vrhu Kablara, kad krenu da se seku, kad krenu da se buši, ja mislim, mi koji smo na Kablaru i koji smo u Ovčar Banji, svako proleće otpadaju ogromno kamenje, ogromne stene na starom putu. To je kršna stena, to je kršna planina.
Mene najviše plaši da neko bukvalno ne pogine pri toj izgradnji. Što od radnika koji će biti na vrhu, što od mogućnosti odronjavanja, dole su pet planinarskih staza postoji, koje vode ka vrhu, postoji Ovčar banja, postoji Savina voda, Svetinja jedna. Znači, šta ako krene stena od 4-5 tona da se kotrlja niz kablar? Što je potpuno realno. Ko će tu snositi odgovornost? Ko će snositi odgovornost ako neko pogine na izgradnji, zbog izgradnje Vidikovca? Pa, ajde ako mogu da probam da odgovorim, ja mislim da smo imali već takav događaj. Pa da, imali smo događaj, da. Dakle, imamo dve žene koje su poginule na visećem mostu koji se sruši. Imali smo, nažalost, jedna četiri mlada života koji su izginuli na tom kablarskom putu. Koga nije bilo para, ni dobre volje, ni svesti o tome da treba da se popravi most, da se to ne bi tako nešto desilo. A sada odjedan put imamo i pare, i mašine građevinske, i policiju, i privatno obezbeđenje. Je li tako? Pa, da se radi nešto gore na vrhu kablara, a onaj most i dalje je nebezbedan. Bez obzira što je delimično, ali ostao je kao jedno suženje, besmisleno suženje na putu. I već van mosta krenulo je klizište i dobar deo puta se odronio. Pa, mislim, to je očigledno, očigledno je... I niko ne odgovara. Da, to, mislim, pa odgovornost u suštini, odgovornost u Srbiji je polako, ja mislim da ćemo čak i tu reč izgubiti. Ta reč je izgubila smisao, potpuno odgovornost. Mislim, od malih nogu mi decu učimo da odgovornost ne postoji. Počevši škola, kad je okej prepisati, kupiti ocenu, dalje kupiti diplomu, kupiti sve. Svaka prevara bi trebala da snosi neku odgovornost ukoliko, mislim, bukvalno ukoliko se dokaže da je prevara. Mi imamo gomilu prevara, mislim, sa smrtnim slučajima, za koje odgovornost apsolutno ne postoji. Kao da to nisu ljudski životi u pitanju, pogotovo ta četiri mlada života, to je strašno, to je stvarno strahota da ne možemo da uložimo na nivou par hiljada evra da rešimo nešto što može sačuvati živote, što bi sačuvalo živote, a možemo da uložimo preko 1.200.000 evra u nešto što može ugroziti živote i što će najverovatnije ugroziti neke živote. Sad, da li ćemo sačuvati ili ne? Ne znam, ali odgovornost je, ako odgovornost krene da bude reč koja nešto više znači, nama će možda biti bolje. Ruše, hvala puno na ovom. Nema na čemu, hvala vama što ste me zvali.